Oh, evo sam ti, mate. Spao u hotelu. Ej, jesi ja ti bi rekao ideš u pičku materinu. 30 godina ti mene zajebavaš. Hoćeš kafu? Koju kafu? Ti mene u mojoj kući nudiš kafom. Pa koga ti zajebavaš? Ovde sve moje. Šta si ti stvorio? Ništa. Molim? Kažem, ništa nisam stvorio. Pa nisi, jebi se! Neću više da te vidim ovde, jel jasno? Kad se vratim, više da te nema ovde, jel jasno? Idi, uci se, moli me kurac, gde ćeš i šta ćeš? Gde su ključevi od kola? I idem da prodam auto. Au, kurac! Opet, a? Šta je moje? Šta te boli kurac? Ne boli me kurac, bre. Šta kažeš? Ništa. Ti si ništa. Gde ćeš sad? Jel mogu da serem? Ne može. Ne može. To je moj klozet i seri napolju. Šta mi gledaš? Svoja vrata. Mogu s njima da radim šta hoću. Nosiš vrata? Nosim šta te boli kurac. Idi, uci se, seli se u Englesku, Kanadu. Jel ako ste svi odjebali ovu zemlju? Jel sam ti mater.